Zdravo. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Sve dobro. Dobar dan i vama. Evo, izvolite. Inače, samo da napomenem, ovo je Rušanj. U ovoj kući živi 7 osoba. Moj otac, moja majka, moj brat, Snajka i dvoje male slatke dečice koje ćete vidjeti kasnije. Evo sad, izvolite ovde. Ovo je dnevna soba i sto za ručavanje. Sva sreća pa ste došli u pravo vreme, ručak tek treba da se postavi. Evo, ovo je kuhinja. Tu inače, ja mnogo volim da kuvam, jako ne deluje možda tako, ali volim da kuvam prava srpska domaća jela. Znači gulaš sarme, pasulje i tako dalje i tako dalje. Ja sam neko ko mnogo voli porodicu i ko je mnogo vezan za svoju porodicu i nekako bi mi bilo mnogo teško da se odvojim od njih, da ja sad kao imam svoj stan i tako dalje, tako dalje. Ali svakako je neki moj cilj da za nekih par godina sama sebi priuštim stan i to je što se kaže krov nad glavom i eto da se nažalost preselim, što ne znači da ću provoditi svaki drugi dan u ovoj kući jer ipak ovde me veže neko detinjstvo, ovde sam eto 24 godine, otac je napravio sve ono ovo po našem ukusu i potrudio se da njegove deci bude ovde toplo i da se osjećaju sigurno. Tata je, kao što sam već rekla, veliki domaćin, kao što možete da vidite po svemu ovome. Tata završava, evo. Tata završava, da, eto. Tata je pravi roštilj majstor, je li tako? Jeste. To je tata Dragan koji... Moramo za ćerku sve. Pa da, kako. Šta nam spremate danas? Danas slanina, ćevapi, piletina. Slanina, ćevapi, piletina, da. Da, kobasica, ima svega pomalo. Mi smo juče čuli da vi spremate odličnu rakiju. To mi sam prvi. Majstor. E, konačno, ljudi, ja sam toliko gladna da jedva čekam da sednem. E, živeli, dobro mi došli još jednom. Nadam se da ćemo se lepo družiti. I jedva čekam da provam to što sam spremila. I ja isto. I ja jedva čekam da provam. Toliko sam gladna da jedva čekam. Živjeli. E, a ovo je moja sobica, moja najdraža soba, moj kutak, moja oaza mira, što bi mi rekli. Ovdje volim da provodim srećne dane, tužne dane, uplakane dane, vesele i tako dalje i tako dalje. U ovoj sobi što se kaže prava devojačka soba. Evo možete da pogledate. Tu je naravno i moj alat.